Gospodo, otvaram 30. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustuje ukupno 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Za današnju sednicu predlažem jednu tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog odluke o upotrebi i učešću pripadnika Vojske Srbije u mirovnoj operaciji Ujedinjenih nacija u Centralnoafričkoj Republici i vojnoj operaciji Evropske unije u Centralnoafričkoj Republici u 2014. godini. Ko je za predloženi dnevni red? Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 11. Nije glasao 1. Konstatujem da je jednoglasno prihvaćen predloženi dnevni red. Prelazimo na ovu jedinu tačku dnevnog reda. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč, inače amandman je podneo narodni poslanik Zoran Babić. I taj amandman ste, mislim, dobili u materijalu. Amandman glasi da se u tački 2 odluke reči osmog dana zamenjuje rečima danom objavljivanja sa obrazloženjem da je potrebno da ova odluka što pre stupi na snagu. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč. Dobro, zahvaljujem se gospodine Selinović. Da li se još neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je amandman narodnog poslanika Zorana Babića na tačku 2 predloga odluke u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11, konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je amandman narodnog poslanika Zorana Babića na tačku 2 predloga odluke u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo iscrpili tačku dnevnog reda, ja vam se zahvaljujem na učešću i radu i samo jedno malo podsjećanje. Sutra u pola 10. Da, sutra ćemo imati sednicu odbora u pola 10.